I kada se stvari urade na takav način, one nesumnjivo pronađu svoj put do svoje publike, a ovde govorimo o jednom vrlo značajnom regionalnom uspehu. Da su zapravo prikazivanje u Hrvatskoj, je li tako? Još uvek se, ja mislim, prikazuje. Još uvek se prikazuje u Hrvatskoj. Kažu, baš sam pitala Milana skoro, kaže, preko 20 nagrada je dobio film. Uje. Da. Da. Deči film. A to sam svojim očima videla i doživjela kad smo bili u Malmeu. To je bio prvi taj neki izlaz iz regiona. Kako je čekaj, kada je bila premijera? Jesi bila na premijera? Da. E, a znaš da si ti sede, ovako smo Vlada, ja sedim i ti si ovako sede. A tad se nismo znali, ja nisam javila. Ali ovaj, ta premijera, to je bilo ludilo. To je Bob Živković bio u publici i on je rekao, pošto je on veliki ljubitelj Tolkina, on kaže, bile vidi, ja nisam vidio da su Tolkina toliko ispoštovali ko tebe. stvarno, bilo neverovatno. Ja sam bila zbunjena da je aplauz bio pre početka filma. Da. I to se posle ponavljalo. Meni je to ostalo enigma na koji način. Znači, ovde već se film zavrteo. Znači, i imala sam iznenađenja, film je recimo bio, lupam, utorak, ja u četvrtak idem u Lazarevac. Mm. Zvali su me tamo, biblioteka, jer kao bit će film, pa razgovor posle da se poveže knjiga i film. I ja ulazim, to je u Lazarevcu, ono, socijalistički građana, ne znam, ja imam valjda 800 mesta, to ono onako duguljaste, velike, to nikad, to obično kad su neki događaj, pa oni čak i stave neki paravan, da ne bi bilo frustrirajuće, jer ne može se napuni. Puna sala. Ja pitam, rekao, kako ste navatali ovu decu? Jer ja pravim događaj za decu i znam da to što nije lako skupiti nekad i 20 dece. Uopšte nije jednostavno. Treba da se slože roditelji, nasljednici, učitelji, sve. Da oni hoće, da ne znam šta. Kaže, došli su sami. Kako su došli sami, kao nemoguće. Pa rekao, su došli sa školom. Kaže, pa raspust je. To je bio neki, ne znam, neki raspust je. Bio od nedelju dana. Ja rekao, stvarno, ne znam. Mislim da je tu tik tako odradio svoje društvene mreže. Dobro je bio pokliriveno momak Boris koji je to radio. Mislim da je to isto dobro potrefljeno. E, i kako se to zavrtilo, to nije stajalo. To je samo išlo. Ali ovde je naša teritorija. Odlazimo, Raša i ja, Malme, Švedska. Sedamo, to je neki njihov festival, puna sala dece i švedskih škola. Kreće film, kreće aplauz, kreće poljubac. To je delirium u sali. Oni tapšu. Ja ne mogu da verujem. Rekao, je li ovo skrivena kamera? Završen film. Znači, Švedska. Završen film. Oni bacaju kape, jakne. To je rock koncert. Raša izlazi da s njima priča. Oni ga ne puštaju. Postavljaju pitanja. Na kraju ova dolazi, morat ćemo, jer je ono program sledeći dolazi, morat ćemo da stanemo. Mi pitamo, je li ovako za svaki film? On kaže, ne. Dolazi dete uplakano, ali ja nisam stigao Rašu ništa da pitam. Onda Raša klekne, kaže, pitaj me. On kaže, meni se mnogo dopao film i zagrli ga. To je emocija. Raša izlazi, oni traže autogram. On nema ni papir, ni olovku, ništa. On se njima potpisivao, čoveče, na ruku. Kakav je Paul McCartney. Raša Andrić. E, mi smo ono seli ovako, je li ovo realno? Šta se ovo dešava? Film je dobio kao najbolji evropski film. I onda je to krenulo. To je onda posle se prenosilo dalje. Ja sam sad bila u Novom Pazaru, isto je bio neki dečiji festival. To su takve ovacije da ti to ne možeš da veruješ. Znači, kada je nešto, a pri tome mi imamo deca, ne vole da čitaju, ne zainteresuju, ne, kad im ti pošalješ nešto što oni prepoznaju, oni reaguju. Tako je. To je njihovo. Oni su prepoznali, Raša i cela ekipa premudro su vodili, nigde nema udvaranja, nema manipulacije, sve je na nivou, ali sve ono što nema se njih... Nema jeftinih trikova. Iskreno, emotivno. Fascina, ali gde god se gleda, znači, scena kad je poljubac aplauz, kad Nona Luce umire muk, ima suza, ima plakanja, znači, to je poslata poruka
direktno. Tako je na svakom festivalu. E sad šta se dešava? Knjiga je prevedena sad već na nekoliko jezika, Lužičko-srpski je prvi, evo recimo, pa je prevedena na makedonski, pa je prevedena na italijanski. I zove mene izdavač iz Italije kao da budem na sajmu u Torinu. Dobro, reko, ajde. Došla puna sala ljudi. Kakve sad veze ima Italija? To je samo bio jedan tekst. Ja ne znam, ja ne umem to da objasnim. Ja sam zbunjena. Oni su zainteresovani za knjigu. Knjiga je predstavljena od strane uglednih njihovih književnih kritičara, od profesora dečije književnosti i ono što je najvažnije, deca, blogeri prikazuju knjigu Leto na italijanskom. Kako? Ne znam. Wow. Ne znam.